Pozdrav, moje ime je Ćutolog i danas imam nameru da govorim o prozivkama, odnosno reakcija na one prozivke od pre nekog videa što sam doživeo. Pa sad hoću da prilike sumiram celu priču šta je u stvari to i zašto se to dešava. Pričao sam o hejterstvu već u jednom od videa, baš se tako i zove hejterstvo. I primetio sam jednu stvar da je ljudima vrlo lako da izruče neke frustracije na nekog, bilo koga, da li je to najlakše nekako na internet, sedneš tamo i odeš negdje i istovariš se, što bi rekli. Ali poenta cele stvari jeste što to samo na izgled čini da se osjećaš lakše, ništa to u stvari ne znači, samo čini zlo, dugoročno gledano. E sad, kad na tebe neko izruči tako gomilu nekih svojih frustracija, onda ti sada trebaš da napadnete suštinski. Sad ti sad treba se kao braniš ili da ga napadaš i ostalo. Poenta je da sačekati treba, da se smire emocije, ne treba odreagovati odmah. To je u razgovoru, to je u bilo čemu, jer prosto to samo može loše da se odrazi. E, kad to prođe, jednostavno onda sam shvatio da ljudi uvijek, ne ljudi, svi mi, znači ja prvi, vidim nešto loše, kad pogledam nešto vidim odmah mane neke, nije dobro ovo, nije dobro ono, ne znam ovo, ono, ovako, onako i tako dalje. Ali prosto, za loše nam se lepe oči, jednostavno hvatamo se brzo za to, za dobre stvari se retko hvatamo, to nas onako manje interesuje i kasnije to tek vidimo, možda kad malo se zagledamo, ali glavna stvar je da opet treba vidjeti te dobre strane, u smislu ako nešto grešiš ili ne znam, misliš nekom, ja ovaj kažem, otvoren sam za kritiku, volim da mi ljudi iskritikuju onako konstruktivno, da kažu šta mogu bolje da uradim, šta lepše mogu da uradim, šta kako, znači jednostavno vidjeti i dobro i loše, jednostavno reći svoje mišljenje, daj neki savjet. Mislim da sam početnik, to sam znao i ja, nije ni to ništa novo, malo je glupo, ali dobro. A opet, na kraju, glavna stvar je ta što Facebook ne gleda komentar ovakav ili onakav, Facebook gleda komentare kao nešto pozitivno, bez obzira da li piše nešto negativno ili pozitivno u njima, glavno je da ima komentara i prosto onda normalno nesvesno hejteri, i zato kažem, ne treba se ono protiviti njima, nek hejtuju, nek rade šta hoće, bitno je samo da pišu. To je mnogo bolje nego da ništa ne pišu, to je činjenično stanje. Eto, tako da Face ne prepoznaje, samo udri, nema brige uopšte, eto. A treba ostati onako staložen da te ne poremeti neko tuđe neke frustracije i da kažem neko kad se istovari na tebe, nije to baš jednostavno. Ali dobro, to je prostor za razvoj. Eto, neka kaže neko šta misli o ovome ako želi i tu smo da malo diskutujemo. Eto, pozdrav!